Marko Prljavko. Bio je jedan dečak Marko koji je bio prljav, musav, neuredan, pa su ga prozvali Marko Prljavko. On se nije zbog toga ljutio. Nisu mu smetale razbacane knjige, igračke i odeća po sobi. Najbolje se snalazio u lomu, pa je svuda oko sebe ostavljao haos. Nije voleo da pere ruke, da se kupa, češlja. Majka ga je svakog dana grdila i molila: Marko, operi ruke. Jesam, mama, juče sam ih prao, vidiš da su čiste. Marko, očešljaj se. Jesam, mama, vidiš da sam lep. Marko, sredi sobu. Hoću, mama, ali ne mogu sada. I tako svakog dana, da se mama ljutila i opominjala ga, ali on to nije slušao. On je voleo samo da se igra. Jednog dana je bio nekako drugačiji, kosa na juriš, mrlje od hrane na odeći, nokti veliki, i izgledao je veoma prljavo i musavo. Pošao je u dvorište da se poigra sa macom. Maca ga je omirisala, frknula i pobegla. To ga nije začudilo. Video je druga Zorana i pozvao: Zorana, je dođi da se igramo. Zoran se namrštio i rekao: Pogledaj kako izgledaš, baš si prljavko, neću da me isprljaš. Marko se nije naljutio. Produžio je dalje: Hej, Pavle, dođi da se igramo. Pavle ga pogledao, bljak, sve si umazan, prljav, neću da me isprljaš. Baš me briga, odoh sam da se igram. Potoče je do bare, gde se kupale patke. One su išle oko Marka i pevale: Kva, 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 slatka nam je bara, skoči Marko s nama. Učinilo mu se da ga patke zovu, pa je prišao bliže. One su raširile krila, pa ga ponele i u baru pljusnule. Bio je besan, jer je dozvolio da mu se patke smeju. Odjednom, kao vetar, kad ga nosi, doleto je u kuću, skočio u karu, ruke oribo, kosu opro i ceo okupao. Sad je Marko veseo, ruke su mu meke, bele, sija, blista, peva i po sobi sve rasprema. Gleda majka, pa se pita da li je Marko njeno dete, jer sada sija, blista, pa još krevet namesta. Kad je Marko sve pospremio, ponosa na sebe, on je krenuo da se igra. Maca ga pogledala, pa mu je mnjauknula. Zoran i Pavle, ne verujući kako je čisti i uredan, pozvali ga da se igraju. Marko je bio još više ponosan, pa je sebi obećao da će uvek biti čist i uredan. A majka je bila srećna što njen Marko više nije Marko Prljavko, već Marko Blistavko.